Ljudi, što se tiče notifikacije, ne znam da li vam je Drmex rekao, ali seli se u Bosnu i bit će mi blizu. E sad, nisam ga pitao da li želi da se uselimo skupa negdje, razumijete? Pošto svejedno sam ja konto naljeto, malo se odselit, ono, malo živit negdje tamo. Onaj, nisam ga pitao da li da... Sorry za frizuru, koga briga za tvoju frizuru? Nisam ga pitao da li da živimo skupa. Zamislite on, ja... I ono, pozovemo i Juku. Ne znam, razumijete, ono, bilo bi ekstra, bilo bi streamova, svaki dan IRL streamova, ono. Pošto nijem sad toliko blizu, ali možemo se, ono, nalasti streamat. Tako da, seli se u Bosnu, mislim da mjesec i po otprilike dolazi u Bosnu i pravit ćemo vam neke IRL streamove, tamo i on kupuje telefon ovi. Ne znam ja, ljudi, da li da ja kupim 13-ku. Mislim da ja neću lajvat, bolje da on nek on lajva ako ja budem tio na svom kanalu paliti RL. Ali mnogo dobar telefon, iPhone 13, jebote, morat ću uzeti. Morat ću. Mnogo dobar telefon.